me pitaju gde mi je bogatstvo, a ja ne znam šta da odgovorim. Zašto zdravlje ne može da se kupi, jer Bog je dobročan i da uzme. Od ove bolesti ne mogu da se izlečim, to što je Bog odredio to je moralo da bude. Od zdravlja ima li nečeg bolje, Boga čovek nikad ne treba. Oh,